Ovo je integralni tekst i to prvi deo Dankovog romana Knjiga o Milutinu. I ovo je nešto za što smo se odlučili da bi ispunilo onaj sadržaj koji monodrama na neki svoj način zahteva i traži, a to je to neko trajanje, ajde da kažemo, sati malo jači, mi smo čak išli na 2 sata sa verom da će ipak ljudi da osete katarzu koju zapravo je pa dosta i dobrim delom ovaj narod osetio čitajući ovu knjigu i učineći da je ova knjiga najčitanija knjiga u našem narodu. I mi smo se odlučili samo za ovaj prvi deo i eto, ispostavilo se posle svega 6 meseci igranja, čak možda malo manje, da je možda i pravi trenutak da se podsjetimo i naših zabluda i našeg stradanja i muke i patnje u koju zapadamo i kojoj smo skloni u neimanju pravog, možda pregovaračkog, i u neimanju pravog, da kažemo, verbalnog rešenja za naše probleme. I ovi ljudi, tada naši ljudi, od pre 100 godina su bili prinuđeni da se na neki način definišu, da se na neki način srastavaju, i ovo što se događa u poslednjih 20 nešto dana, strahovito mnogo komunicira sa ovim trenutkom i sa ovom predstavom večeras. A meni intimno je ovo aktuelno, ne samo zbog ovoga što sam se to dotakao sada u ovom trenutku, meni je ovo aktuelno zato što je, da kažemo, ispovestem, kažu oci i kažu oni stariji i mudriji, tajne i sveta tajna. I zaista ovo je ovo predstava u svom značenju ima neku meru ispovesti, gde imamo jednog pojedinca od koga smo učili, od kojeg smo potekli, koji nas je učinio ovakvima kakvi smo. Imamo takvog pojedinca iz onog vremena koje dođe ispovedi se danas pred svojim narodom. Tako da mislim da je ovo jako dragoceno, jako važno da ljudi čuju. I svaka moguća dilema, svaka moguća diskusija na temu i na značaj ovog teksta zapravo pada u vodu, da kažemo, svako zrno sumnje nad ovim tekstom pada u vodu, budući da smo mi, kada smo samo ne siže izvukli, siže ovog i večerašnjeg izvođenja i inače zapravo romana Knjiga o Milutinu je jedna duboko misaona antiratna ideja i antiratna pouka. I zaista nema improvizacije, koliko god se činilo aktuelnim, koliko god se smejali našoj nesreći, i koliko god bilo, i da kažemo, i nekih sitnih duhovitosti u čitavoj ovoj elegiji i tragediji ovog naroda, ovde nije bilo nikakve improvizacije, da se vratim na ono što ste zapravo pitali na početku. Ja lično imam jedno osjećanje ispunjenosti i zadovoljstva, zato što na neki način oživljavam u ova 2 sata jednog čoveka koji je u istinu ili bi trebalo da bude pravi uzor čitavom našem narodu i svakom našem pojedincu. Tako da jako je dragoceno i osjećam nešto onako više značno u ovom tekstu i uopšte u ovom svom putovanju kroz Srbiju i u igranju ove predstave.